Giulio Leoni, Vrata Atlantide. Namerno sam odabrao jedno od najposećenijih mesta u Rimu, nedaleko od komesarijata, za slučaj da povede i prijateljicu kalibra 9 mm. Ali kada se pojavio na vratima lokala, nije delovao opasno kao prilikom našeg susreta u centru. Stvarno je ostavljao utisak jednička pred penzijom, kako ga je opisala Pipi. Pre izgledao nadrndano nego preteće. Dakle, šta hoćeš, upita i pre nego što je seo za stočić koji sam zauzeo. U pozorištu ste predložili da razmenimo informacije. Ja sam vama rekao ono što znam. Sada je na vas red. Hoću da mi kažete šta znate o Ubaldiniju i to sve. Ne dugujem ti baš ništa. Osim toga, kakve ti veze imaš sa ovom pričom? Pa zašto ste onda došli na sastanak? Znate, uspostavljam odnos poverenja sa inspektorkom Đorđi, a imam utisak da ne uživate naročito veliki ugled u komesarijatu. Ako se tome doda da je kamera na ulazu u pozorište snimila zastrašivanje, blefirao sam, osjećao sam se kao da sam rođeni glumac. Oklevao je, kao da se pita koliko mi može verovati i dokle da ide u objašnjavanju. A onda je izgleda doneo odluku. Bila je 1969. Tek su me primili u policiju. Dodelili su me političkom odeljenju. Tamo sam prvi put čuo ime Adalberta Ubaldinija. Bili ste uključeni u neku istragu? Istragu? Imaš li ti predstavu šta su ti godina bili poverljivi poslovi? Kada se radilo na političkim slučajevima, to odeljenje je tesno sarađivalo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Čak je i unutar njega sve bilo strogo poverljivo. Novajli, poput mene, nisu davali važne slučajeve, pogotovo istrage o atentatima ili terorističkim napadima. Trg Fontana, prevratničke grupe, sve to bilo daleko od mene. O tome sam čitao u novinama. Ja sam imao zadatak da sredim staru arhivu slučajeva iz vremena nacističke okupacije. Zatvorenu arhivu s obzirom na vreme koje je otada prošlo. Kolaboracionisti, ratni zločinci koje su zvanično još tražili i takve stvari. Nešto što nikoga više nije zanimalo, čime se niko nije bavio. Možda je tih godina policija imala preča posla. On me prezrivo pogleda. Ubistva ne zastarevaju, naročito ako su surova, kao što su ta bila. Svakako, razumem vas. I kakve veze ima u Baldini sa svim tim? Čuo si za Odesu, zar ne? Da, gledao sam i film Organizacija bivših nacista, osnovana sa ciljem da im pomogne da se sakriju posle rata. Tako je, o tome je počelo da se priča tek mnogo kasnije, početkom 70. godina, upravo zbog tog filma i Forsythovog romana. E pa dobro, u toj arhivi je bilo sve što je sakupljeno najmanje 20 godina. Imena, tajna skrovišta, saradnici, finansijeri. Znalo se koji brodovi plove do Južne Amerike i nazad, njihovi vlasnici, centri za pomoć, put koji su prelazili nacisti u bekstvu. Sve. Bilo je međutim rasuto u džungli nesređenih fascikli, gomilanih bez ikakvog reda, bez ikakve logike. Dokumenta su pisali različiti ljudi u različitim razdobljima i na osnovu različitih kriterijuma. Ali da se neko potrudio da ih sredi, shvatio bi da iz tog haosa izranja potpuno suvisla slika. I pre svega krajnje razumljiva. Samo je trebalo to uraditi. Ja sam imao vremena i žara i uradio sam to. I tako ste stigli do Ubaldinija. Da. U početku nisam maltene ni obraćao pažnju na njega. To ime se pojavljivalo s vremena na vreme, ali on nikada nije imao odlučujuću ulogu. Bio je neupadljiv, iznenada bi se izdvojio iz mnoštva simpatizera, onih koji su očijukali sa nacistima, izvršilaca sporednih zadataka, pa bi odmah
ponovo potonuo u anonimnost. Samo ime i ništa više. Pomenuto u nekom pismu, pronađeno u nekoj knjizi hotelskih gostiju, na rezervaciji za brodsku kartu, računu za iznajmljivanje automobila. Ime primaoca paketa, vlasnika sefa ili poštanskog pregratka, ali nikada nije bilo ničeg konkretnog u vezi sa njim. Ničeg, ali s obzirom na sredstva kojima ste raspolagali, nije vam bilo teško da saznate nešto više o njemu. Zar ne? On se natmuri. Čovjek je sa 20 godina glup. Boga mi i kasnije. Tek sam se zaposlio, bio sam ambiciozan, maštao sam da uradim nešto veliko. U Baldini je svojevremeno bio oficir dobrovoljačke milicije, sitna riba, bez važnijih funkcija. Bio je međutim čudak, verovao je u duhove, imao je čak i ličnog medijuma. Ni fašisti ga nisu ozbiljno shvatali. Posle rata je lako izbegao diskriminaciju, bio je samo jedno ime u istražnim dokumentima. Najobičnije ime. Ja sam se usredsređivao na važne ličnosti, političare, industrijalce. Nadao sam se da ću pronaći neki trag koji će izazvati pometnju. Ja sam sin partizana. Ja sam vaspitavan da poštujem određene vrednosti. I ja sam oduvek mislio da posao koji su naši očevi započeli sa pokretom otpora treba da dovrše njihova deca. Pošto je tri put rekao ja, sigurno je čekao da nešto kažem, bar o njegovim uzvišenim osjećanjima. Svakako, razumem, ponovih, najiskrušenije što sam mogao. Verovatno je to shvatio kao ljubazno ohrabrivanje, pa nastavi. A onda, sljedeće godine, 1970. prebačen sam u SID. Znaš naravno šta je to bilo. Svakako, ni ja više nemam 20 godina. To je u to vreme bila naša tajna služba. Situacija je tamo bila potpuno drugačija. U vazduhu se još osjećao skandal zbog plana Solo. Sećaš se, zar ne? Kako da ne? Dobro sam se toga sećao. De Lorenzo sa svojim monoklom. To su stvarno bila uzbudljiva vremena. Dok danas, ako hoćeš da vidiš malo akcije, moraš da gledaš vesti iz egzotičnih zemalja na Sky Newsu. General je planirao da odjednom strpa u zatvor političare, sudije, sindikalce, novinare, univerzitetske profesore. Sve u svemu, planirao je lepu čistku, ako je verovati novinama. Stavio bih ruku u vatru da je Negrini jedan od onih koji veruju novinama. Obraćala se pažnja na sve subverzivne grupe, kako se tada govorilo, dodade. Neprekidno su kružile glasine o mogućem državnom udaru. Pukovnici su ga 62. izveli u Grčkoj. I u Italiji su mnogi mislili da treba slediti njihov primjer. Nije bilo dovoljno ljudi i tako sam konačno dodeljen operativnom jezgru. Trebalo je da kontrolišemo novo otkrivenu grupu koja je po nekim znacima mogla da bude opasna i da se po mogućstvu ubacimo u nju. To je bila neka desničarska grupa? Da, u izvesnom smislu. U kom to izvesnom smislu? Tada nije bilo lako prikačiti nekome etiketu. Istina, postojala je gruba podela na grupe na osnovu njihovog odnosa prema međunarodnom komunističkom pokretu ili prema ekstremnom atlantizmu, iza koga je obično stajala CIA. Ali to je važilo samo za najveće grupe, koje su imale stotine ili hiljade članova, sedišta, odeljenja za štampu, poznate vođe. Kada bi se ušlo u svet malih grupa, ništa više nije bilo tako jasno. Atlantida je bila jedna od takvih grupa. Atlantida? Ponovih u neverici. Da, tako su sebe zvali, odgovori on, podozrivo me odmerivši. Zašto? I ti si čuo za nju? Ne, odgovorih neodređeno. Čuo si za nju, nije odustajao. Ne, iznenadio sam se zato što je to neobično ime za političku grupu. To je tada bila jedna od mnogih stvari koje nisam uspeo da otkrijem, promrmlja on.
ali bio sam siguran da mi i dalje ne veruje. Stigli smo do njih prateći trgovinu oružjem koje je dolazilo iz Jugoslavije. Nismo uspeli da ga presretnemo, samo smo, da tako kažem, slutili da postoji. Ali znali smo da je tovar na neki način završio u njihovim rukama. Ako ih je naoružavala Jugoslavija, to znači da su bili crveni, zar ne? Upravo je to bilo neobično. To je ono što nas je zbunjivalo. Bilo bi logično da je tako. O isporukama oružja levičarskim organizacijama obično je odlučivao KGB, koji je operativni deo posla poveravao službama svojih satelita. Obično čehoslovačkim. Oružje je iz Praga stizalo u Beograd, odakle je prevoženo do mora, a u Italiju je stizalo sakriveno u barkama koje su lovile ribu u Jadranskom moru. Ali kad smo zatražili objašnjenje od naših ljudi u Rusiji, rekli su nam da nemaju pojma o tome. Imali smo razloga da im verujemo. Rusi se nisu šalili sa takvim stvarima. To je dakle bila inicijativa jugoslovenske vlade. Ne, to je isključeno. A zašto? Zato što bi to bila ludost. To tada niko nije znao, ali već su bile u toku pripreme za postizanje ozimskih sporazuma. Za Tita su uslovi bili toliko povoljni da bi samo lud čovjek ugrozio pregovore takvim skandalom. Ne, oružje je došlo iz Beograda, ali ga je poslao neko ko nije imao nikakve veze sa režimom. Uvek sam mislio da se na drugoj strani nalazio Mr. X, povezan sa jugoslovenskom monarhističkom desnicom koja je nekako uspela da preživi čistke komunističkog režima. Da li je Mr. X mogao da bude neki sveštenik ili čovjek blizak crkvi? To je malo verovatno, reče on sumnjičavo. Sveštenici se nikada ne guraju u prve redove kada se traži odlučnost. Dobri su s Mussolinijem, Frankom, Hitlerom. Dogovorili bi se čak i sa Bin Ladenom. Ne, onaj ko je stajao iza toga nije bio te sorte, već neko ko je spreman da rizikuje. Da bismo nešto saznali, morali smo da ubacimo svog čoveka u grupu. Za to je bio potreban neko ko je mlad, potpuno nepoznat u prevratničkim krugovima. I izabrali su mene. I? Jeste li uspeli? Prekasno. Malo je falilo da otkrijem detalje plana. Za početak bi zauzeli Ministarstvo unutrašnjih poslova i tako bi pokrenuli pravi pravcati državni udar. Uspostavili su veze sa vojnim i privrednim krugovima, imali su ljude među novinarima i u pravosuđu. Čak je i privremena vlada bila spremna. Atlantida je bila samo vrh ledenog brega, mozak mnogo šire zavere, čije je konce vukao u Baldini. On je finansirao taj poduhvat, ali tada je odjednom nestao. Pričalo se da mu je pozlilo. Ili tako nešto. Nikad se nije tačno saznalo šta je bilo s njim. Ceo projekat, koji samo što nije bio sproveden u delo, obustavljen je. Naređenje je stiglo u sred noći. Sve se odigralo za samo nekoliko sati. Šta mu se desilo? Ne zna se. Naprosto je nestao. Uvek sam verovao da je pobegao u inostranstvo, možda upravo u neku od onih zemalja gde su njegovi prijatelji nacisti pronašli utočište. Možda je shvatio da je otkriven, da je operacija osuđena na propast ili se neki moćnik, od koga se očekivalo da pomogne, povukao u posljednjem trenutku. Možda su ga napustili Amerikanci ili neko drugi, ali na osnovu onoga što sam saznao za to kratko vreme koje sam proveo u njegovoj blizini, siguran sam u jedno. Više od 20 godina u Italiji nije bilo ni jedne zavere i atentata koji na neki način nisu bili povezani sa njim, sa Adalbertom Ubaldinijem, a on je uvek uspevao da ostane samo ime na parčetu papira. Ukratko, bio je veliki starac, nisam mogao da se uzdržim. Verovatno je moj ton bio
podrugljiviji nego što sam želeo, ali pomisao da cela novija istorija zavisi od nekakve italijanske verzije profesora Moriartija, delovala mi je isto tako paranoično kao i Holmesova opsednutost njegovim iskonskim neprijateljem. Izgleda da on to nije primetio. Naravno, možda je onaj ko je skovao taj izraz znao nešto od onoga što sam ja otkrio, odgovori mi krajnje ozbiljno. Kasnije sam se bavio samo traženjem dokaza koji bi potvrdili moje slutnje. I trudio sam se da ga uhvatim. Sada ti je jasno zašto mi je toliko važno to što sam pronašao njegovo ime u arhivu onog Murija. Možda je to bila nit koju sam tražio tolike godine, nit koja će mi pomoći da otkrijem ko je kriv za svu prolivenu krv u Italiji, ili bar objašnjenje. Već sam star, kroz nekoliko nedelja idem u penziju, ali neću da odem pre nego što završim posao. Nisam znao šta da mislim o njegovoj priči. Možda je bio iskren, ispod njegovog neuglednog izgleda državnog službenika bilo je nečega što podsjeća na japanske samuraje koji se nikada ne predaju. Nije mi bio simpatičniji zbog toga. Nostalgični opsesivci su uvek jadni, mešaju podvige koje su propustili da izvedu sa žalom za mladošću i zato su užasni gnjavatori. Poput svih onih budala koje ti govore. Ja sam 68-aš, ne shvatajući da oni koji su stvarno učestvovali u tim događajima, dobro paze da ne pričaju o tome. Ipak sve to moglo da bude tačno, ali nešto se nikako nije uklapalo. Znate da je u Baldini mrtav, rekoh. Znate li, dodadoh videvši da se premišlja. Zar je moguće da se nije setio da proveri u matičnim knjigama? Samo bi još falilo da je 40 godina jurio duha. Da, verovatno promrmlja. Doduše nisam pronašao pouzdane dokaze. Ali zašto pitaš? Ti znaš nešto o tome, živnu. Opet se ponašao kao islednik. Na tren pomisli da će izvaditi pištolj. Ne, ali mislim da je to izvesno, slagah. Danas bi imao preko 100 godina. Možda treba dići ruke od toga. Zurio je u mene čudnog izraza lica. Trudio sam se da delujem što spokojnije. Dići ruke, promrmlja, zaboravljaš da u Baldini nije bio sam u tome. Mnogi su umrli, ali neki su tada bili veoma mladi, isto kao i ja. A ja nisam mrtav. Pitao sam se nema li on biblijski osjećaj za pravdu zbog koga želi da zgrabi posljednjeg neprijatelja koji je u vreme tih događaja bio u pelenama. Možda je zaista bilo tako. Mrtvi se ponekad vraćaju iz groba. Ima ih koji to rade, a neki umeju da ih nataraju da progovore, nastavi iznenada. Neki. Recimo Koralba Emanueli. Malo je oklevao. Da, recimo, reče oprezno, gledajući me kao da me snima na rentgenskom aparatu. Nisam znao da se službe bave i okultnim naukama, čikao sam ga. Jesu li njene seanse bile zanimljive? Negrini je i dalje zurio u mene. Šta znaš o Koralbi? Šta ti je rekla tvoja prijateljica? Verujem da znate više od nje, budući da ste odlazili kod Koralbe. Mrtva je, pretpostavljam da ste obavešteni o tome. On besno stegnu pesnice. Da, još jedan ćorsokak. Nadao sam se da ću od nje saznati nešto o Ubaldinijevoj sudbini. I možda o krugu njegovih prijatelja. Ali bila je skroz ćaknuta. Mislila je da je stvarno u kontaktu sa duhovima sa Atlantide. Zauzdao sam smešak pri pomisli na crvenog Pepea koji glumi spiritistu ne bi li se umilio sveštenici. Tamo ste sreli Vanju, je li tako? Niste slučajno došli u centar. Stalno ste je pratili. On ništa ne odgovori, samo slegnu ramenima. Znao sam da uživa staričino poverenje, nadao sam se da će mi kad tad biti od koristi. Pa da, mora da je on bio tajanstveni posetilac koji ju je tražio u hotelu. Nešto mi međutim nije bilo jasno.
sigurno nije video ni film, ni fotografije. Kako ste saznali da je Koralba Emanueli bila u Baldinijev medium? I kako ste je pronašli posle toliko godina? On opet slegnu ramenima. U našem poslu se mnogo toga zna. Neko vreme je ćutao. Ni ja nisam imao šta da dodam. Setih se Pipine pretpostavke o ilegalnoj trgovini antikvitetima. Rekli ste da je u Baldini finansirao prevrat. Ali odakle mu novac? Slučajno je otkrio nešto vredno. Na primjer, antikvitete. Videli ste Koralbinu kuću? On me zapanjeno pogleda kao da ne razume šta hoću da kažem. To svakako nije bila sirotinska kuća, ali šta hoćeš da kažeš? Bila je puna vrednog nameštaja, slika. Da, gomila starih stvari, frknu on slegnuvši ponovo ramenima. Izgleda da su ona bila najpokretljiviji deo njegovog tela. Verovatno otetih od nekog sirotog jevrejina za vreme okupacije. Ti ljudi nikada nisu propuštali priliku, dodade ustavši. Dobro, šta se tu može? Ja sam međutim tamo video nešto sasvim drugo. Moguće je da je Pipi bila u pravu. Negrini je možda bio idealista i stručnjak za borbu protiv terorizma, ali nije imao pojma o antikvitetima. Neću da kažem kako sam poverovao u sve što mi je rekao. Čak mi je i onaj njegov govor o partizanskim idealima i očevoj misiji koju treba da završi zvučao kao gomila gluposti. Jedno je međutim bilo izvesno. U Baldini je bio u vezi sa nacistima. Filmski snimci su to nedvosmisleno potvrđivali. Bez obzira na to kako se oni tumače, poverljiv odnos između tih ljudi nije ostavljao nikakve sumnje. Ali tek je trebalo dokazati da je stvarno pripadao Odesi. Sa druge strane, sudeći po onome što se nalazilo u kući njegove nasljednice, izgleda da je bio dovoljno bogat da finansira državni udar. Gde je završio njegov novac s obzirom na to da je iznenada nestao i da plan nije sproveden do kraja? Ako je Negrinijeva slutnja bila tačna, operacija nije izvedena zbog nedostatka sredstava. U Koralbinim rukama, prema onome što mi je ispričala Vanja, to je bilo malo verovatno. Kuća u Parioliju bila je prepuna vrednih stvari, ali su one bile nepobitni znaci nekadašnjeg bogatstva. Iz vremena pre rata izgleda da ono proteklih decenija nije uvećano. Unutra se je nalazilo pravo malo blago, ali ono nije bilo dovoljno za finansiranje pobune. Moglo je međutim da bude dovoljno za mnoge druge stvari. Osjećaj za moral često je u sukobu sa zgodnom prilikom. Ponekad se međutim ujedinjuju i zajedno sunovraćuju u ponor. Vanja je verovatno još imala ključ od kuće. Ako uspem da nateram Stefana da mi pozajmi kombi uz pomoć dvojice, trojice beskrupuloznih prijatelja, mogao bih brzo da prebacim sve te stvari, a da se ne podigne frka zbog toga. Koga bih oštetio? Koralba nije imala naslednike. U najgorem slučaju to bi se odrazilo na neki državni fond za imovinu koju niko ne potražuje. Postojala je i opasnost da sve te stvari završe u kancelariji nekog opštinskog savjetnika ili, još gore, u kandžama nekog dobrotvornog udruženja. Od triju osoba koje bi mogle da imaju nešto protiv, jedna je bila mrtva. Doktor je bio u inostranstvu, a Negrini je bio potpuno neupućen i pritom glupi fanatik. Osim toga, bio sam ubeđen da iz nekog razloga želi da ostane u senci. Nije bilo vremena za gubljenje. Prošla su čak i ona tri dana koja su Koralbi bila potrebna da prekine sve veze sa ovim svetom. 32. poglavlje. Kada sam se vratio u centar, ponoć je već bila prošla. Odmah potraži Hvanju kako bih joj ispričao šta mi je rekao Negrini. Hteo sam da saznam šta ona misli o tome.
Da li je ikada imala utisak da i starica održava neobične političke veze? Ukratko, da li je primetila nešto čudno u njenom ponašanju ili kod ljudi koji su dolazili u njenu kuću? Nešto što bi potvrdilo ono što sam upravo čuo. Osim toga, istina je da sam želao da je vidim. Počinjao sam da se navikavam na nju. Moram priznati da je osjećaj nelagodnosti i otuđenosti koji je često pratio naš odnos oscilovao između podozrivosti i privlačnosti. Pozvah je, ali se ona ne odazva. Možda je legla. Zaputih se u kabinu za projekcije. Vrata su bila otvorena. Ponovih još jednom njeno ime iz obzira, pa tek onda provirih unutra. Kabina je bila prazna. Brzo obiđoh pozorište kako bih proverio da nije negde drugde, možda u toaletu, ali sam ubrzo morao da se pomirim sa činjenicom da nije tu. Naglo prebledeh, pred očima mi proleteše slike trojice muškaraca u pancirnim prslucima koji je zlostavljaju. Odvode. Kakva sam ja budala, kako sam mogao da je ostavim samu? Pokušao sam da se smirim, da dišem duboko. Možda je naprosto izašla malo na vazduh. Uostalom, danima je sedela u centru, ako se izuzmu izlasci u mom društvu. Nisam stekao utisak da je od onih koji vole da se švrćkaju naokolo. Ali šta sam ja, na kraju krajeva, uopšte znao o njoj? Možda je osjetila potrebu da nakratko pobegne. Možda mi je čak negde ostavila poruku. Potraži ih na najlogičnijim mestima, pored kompjutera u kancelariji i na pultu sa kasom. Ali ništa nisam našao. Probah da je pozovem na mobilni, ali on bio isključen. Rešio sam da se vratim u sobicu gde je spavala. Možda je ostavila neki trag. Tada sam primetio da u kabini vlada neobičan nered i ponovo me obuze strepnja. Već prvog dana primetio sam da se Vanja smestila tako da bude što neprimetnija. Sve stvari je držala u ormariću, nikada nije ništa ostavljala napolju, čak ni maramicu. Ili neku ceduljicu, ili olovku. U kupatilu nikada nisam video ni četkicu za zube, niti ruž za usne. Torbu je uvek brižljivo sklanjala, a poljski krevet je svakog jutra sklapala, kao da je u kasarni. Kao da nije želela da ostavi tragove svog prisustva. Kogod bi ušao kad nije tu, zakleo bi se da kabina odavno nije korišćena. Sada su međutim vrata ormarića bila širom otvorena, a komadi odeće rasuti po krevetu, nemarno nabacani jedan preko drugog. Sada sam se stvarno zabrinuo, oblio me hladan znoj i srce mi je ubrzano lupalo. Hteo sam da pozovem policiju, ali bih morao mnogo toga da im objasnim. Inspektorkino strogo lice izgledalo mi je u tom trenutku kao slamka spasa. Počeh grozničavo da preturam po džepovima u potrazi za ceduljom koju mi je Pipi dala. Izvukoh sve što je bilo unutra, uobičajenu gomilu nepotrebnih stvari, ali je na kraju pronađo. Okrenuo sam broj i pošto je telefon nekoliko puta zazvonio, prepoznah njen glas. Nije delovala iznenađeno što me čuje, kao da je očekivala moj poziv. Brzo i prilično zbrkano izložio sam joj svoje brige, izrazivši na kraju bojazan da su se tajanstveni napadači vratili. Nadao sam se da će pokazati brižnost i zanimanje koje svaki građanin u nevolji očekuje od snaga reda. Ali ona se samo zacerekala. Na kraju ste je dakle primili u kuću. Ha? Srećom, pa vam je to samo poznanica. Ma zašto italijanske muškarce toliko privlače imigrantkinje? Molim vas da mi pomognete, ponizih se. Koliko je prošlo otkako je nestala? Ne znam tačno. Jutros sam je video posljednji put. Moraju da prođu najmanje 72 sata da bi se pokrenula potraga. Ali zaboravljate na napad. Gospođica je punoletna, zar ne? Kako možemo biti sigurni da nije svojevoljno otišla? Možda ste joj naprosto dosadili, dodade zlobno. Mi nismo u vezi, samo se brinem za njenu bezbednost. Čujte,
Nemojte toliko da se brinete. Možda je dobro što je otišla, odvrati ona, najednom se uozbiljivši. Ne znate ništa o toj devojci. Zašto? A šta bi trebalo da znam? Učini mi se da će mi reći nešto o Vanji, ali joj glas već sljedećeg trena postade podrugljiv. Znamo mi dobro takve. Dođu u Italiju, pronađu muškarca, udaju se i, kada ga opelješe, nestanu bez traga. Da joj niste slučajno dali novac, poslušajte me, pustite je na miru. Nerviralo me što me poistovećuje sa prosječnim muškarcem koji je ustojoš i budala, ali ipak pokušao sam da je ubedim. I dalje sam imao utisak da zna nešto o njoj, ali iz nekog razloga ne želi da mi kaže. Ali izgleda da nije bila raspoložena da nešto preduzme. Pustite je na miru. Uostalom, sačekajte da prođu 72 sata. Vratio sam mobilni u džep i napipao plastičnu karticu. Kada sam je pronašao, bio sam zaokupljen drugim brigama i nisam joj posvetio posebnu pažnju. Možda mi pomogne da uđem napadačima u trag. Dobro, ali kako? Nisam imao ništa osim tog dugog niza ispupčenih četvrtastih znakova, kakvi se koriste za elektronske šifre. Ali kada sam malo pažljivije pogledao, shvatio sam da se između brojeva nalaze slova, teško uočljiva upravo zbog oblika. Slova su nešto značila, pročitana jedno za drugim, davala su reč Galileo. Brzo siđoh, uključih kompjuter i pokrenuh pretraživač. Otkucah Galileo, pa probah da nađem grupu, društvo, udruženje. Pojavi se mnoštvo stranica, ali ni na jednoj ovi pojmovi nisu bili smisleno povezani. Sećao sam se samo da tražene pojmove treba staviti između navodnika ili između njih ubaciti znak plus da bi se pretraga suzila. Ali ni to nije davalo neki rezultat. Već sam se spremao da odustanem kada mi sinu da nisam uzeo u obzir najlogičniju mogućnost. Da brojevi i slova zajedno nešto znače. Delovalo je glupo, ali možda uspe. Strpljivo sam otkucao brojke i slova, jedno po jedno, trudeći se da ne pogrešim, što mi se često dešavalo kada sam kucao na tastaturi mobilnog telefona i pritisnuh Enter. Ovoga puta pojavi se samo jedna adresa. Na stranici je bio tekst na italijanskom i na njemu je bio obeležen niz brojeva i slova koji sam otkucao. To je bio nekakav blog, nekoga koji je bio ograničen na sveštenike. Na njemu se nalazio niz postova posvećenih dugom spisku zlodela koje je počinila crkva. Od pretpostavki o lažnim mučenicima do prodaje indulgencija, pomaganja nacističkim zločincima, podvođenja devica i pokolja bespomoćnih domorodaca, od ubistva Hipatije iz Aleksandrije do engleskih, američkih, austrijskih i irskih biskupa pedofila. Na blogu se razglabalo i o rimskim zgradama u vlasništvu vatikanskih ustanova. Autor je sigurno sproveo brižljivo istraživanje, pošto je četvrt po četvrt i vrlo detaljno nabrajao sve špekulacije, zloupotrebe, malverzacije, poreske mahinacije, lažne prikaze bilansa i kršenja svetovnog prava, uzurpiranje imovine i falsifikovanje testamenata u vezi sa nekretninama iz 1870. pa sve do danas. Sve to bilo je upotpunjeno spiskom imena i adresa političara, sindikalnih vođa, industrijalaca, ljudi iz sveta show biznisa, bitangi iz raznih kriminalnih organizacija i drugih poznatih ličnosti, koje su po njegovom mišljenju uživale povlastice pri korišćenju te imovine. Taj sajt, opisan kao istraživačka grupa Galilei, završio je u crnoj knjizi. Nije se objašnjavalo o čemu je reč. Pisalo je samo da je ta grupa raspolagala celim spratom u jednoj palati nedaleko od trga Risorgimento, blizu Vatikanskih zidina. Nisam mogao da stavim ruku u vatru da su me baš oni napali,
ali ako je autor tog bloga nekako saznao tu alfanumeričku šifru, bilo je skoro izvesno da misli baš na njih. Došlo mi je da ga izljubim. Proveo sam još jednu besanu noć, razmišljajući šta da radim. Vanjin Luger je još bio tu, ali ja nisam bio baš vešt sa oružjem. Ali onda se setih bronzane statue iz Rijačea i njegovih drugara. Bilo bi suludo da krenem u potragu za njima bez ikakve zaštite. Doduše, bilo bi suludo i sa njom, ali sam se previše brinuo za Vanjinu sudbinu. Ne bih sebi oprostio kada ne bih čak ni pokušao da je spasem. Osjećao sam da je u opasnosti. A ja sam već bio prihvatio ulogu njenog zaštitnika. I dalje sam međutim oklevao. Ne, treba da tražim od Pipi da pođe sa mnom. Ponovo uzeh mobilni, ali kada sam stigao do posljednje brojke, prekinuh vezu. Opet sam se dvoumio kako da je ubedim u osnovanost svojih bojazni, a da ne ispadnem ludak ili prevarant. Morao bih da priznam sve nepreciznosti u izjavama koje sam dao do tog trenutka, ali čak i kada bih joj sve rekao, to bi bila priča bez glave i repa. Nikada mi ne bi poverovala. Na kraju postigoh kompromis sa samim sobom. Otići ću u istraživačku misiju, pa ću na licu mesta odlučiti o narednim potezima. Ako procenim da je situacija nerešiva, pozvaću u pomoć snage reda. 33. poglavlje. Pronašao sam mesto za parking dva bloka dalje od adrese navedene u blogu. Nastavio sam peške. Neke prodavnice su još bile zatvorene, ali su na mnogima roletne već bile podignute. Državne ustanove su radile i na ulicama je bilo dosta sveta. To me donekle umiri. Čak meni Luger u džepu nije više toliko brinuo. Bio sam malo veći optimista. Još više mi je laknulo kada sam stigao do pomenute zgrade. To je bila palata u umbertinskom stilu, jedna od mnogih u toj četvrti, grubih linija omekšanih nizom balkona na kojima su se videle biljke, saksije sa cvećem i poneki ormarić. Skoro sve roletne na prozorima bile su podignute i nazirale su se zavese. Ukratko, svi ti znaci više su upućivali na zgradu sa normalnim stanovima nego na jazbinu zlokobnih organizacija. Ni četvrti sprat, koji je, kako je tvrdio bloger, uzurpirao Galileo, nije se razlikovao od ostalih. Obišao sam oko zgrade kako bih otkrio sve njene karakteristike. Postojala su dva ulaza, oba sa gvozdenim kapijama između kojih se nalazilo unutrašnje dvorište. Postojala je čak i portirska kućica, tik iza kapije, ali je izgleda u tom trenutku bila prazna. Počeo sam da proučavam interfon na zidu. Na njemu je bilo mnoštvo dugmadi, isto toliko bezličnih prezimena. Nije bilo ni traga od Galilea, ali je na jednoj pločici na ulazu A pisao samo broj stana. Bio sam u iskušenju da pritisnem dugme i vidim ko će se javiti, ali me zvuk automobila koji se približavao natera da se okrenem. Jedan fića sa tročlanom porodicom unutra zaustavi se ispred ulaza. Vozač pritisnu dugme i kapija poče da se otvara. Imao sam utisak da je čovjek zaokupljen žustrim razgovorom sa ženom na suvozačevom sedištu. Tako da sam iskoristio priliku da neopaženo uđem u dvorište i sakrijem se iza jednog drveta, gde sam sačekao da se ugase crvena stop svetla na drugom kraju dvorišta. Svađajući se i dalje, porodica izađe iz automobila uz galamu i treskanje vratima, pa nestade u senci ulaza. Izgleda da je kapija bila jedina prepreka. Staklena vrata na ulazu A bila su otvorena. Zgrada je imala lift, a ja sam se zaputio pravo prema stepenicama i počeo bešumno da se penjem.
Na svakom spratu bila su troja vrata. Na nekima su pločice ukazivale na tiho prisustvo ljudi koji se bave advokaturom ili osiguranjem, dok su iza ostalih dopirali domaći zvuci, glasovi i zvuk televizora. Ni na jednim vratima, na četvrtom spratu, nije bilo nikakvih obeležja. Nije bilo čak ni pločica pored zvonceta. Jedna vrata su, međutim, bila otvorena. Zaustavio sam se na odmorištu na polovini stepeništa da razmotrim situaciju. Odatle sam delimično video unutra. Naziralo se predsoblje, a malo dalje su bila staklena vrata. Neki šum privuče mi pažnju. Neko je pokrenuo lift i kabina se podizala. Zujanje prestade posle desetak sekundi. Vrata se otvoriše na četvrtom spratu, neki muškarac izađe iz lifta i nestade u otvorenom ulazu. Nešto škljocnu. Verovatno se aktivirala električna brava. Posle toga ništa se više nije čulo. Popeh se uz još nekoliko stepenika, sve do mesta odakle sam bolje video. Kao što sam i pretpostavljao, nekoliko metara iza ulaza nalazila su se staklena vrata. Iza njih je bio dugi hodnik u kome u tom trenutku nije bilo nikoga. Na metalnom okviru bila je elektronska brava sa prorezom za karticu i numeričkom tastaturom. Osjećao sam se poraženo. Kartica koju sam pronašao verovatno je služila za otvaranje vrata, ali je bez šifre bila potpuno beskorisna. Samo sam mogao da zadovoljim želju da saznam postoji li stvarno veza između mojih napadača i tog mesta. Iskoristivši činjenicu da je prostorija sa druge strane stakla i dalje prazna, ubacih karticu u prorez. Upali se zelena lampica. Otkucao sam nasumice nekoliko brojeva i lampica, naravno pocrvene, pa se ugasi. Spremao sam se da ponovim postupak kada se u hodniku pojavi neka mlada žena sa papirima u ruci. Ona zastade i pogleda me ne znajući šta da radi. Ni ja nisam znao šta da radim, u tom trenutku sam jedino želeo da nestanem. Ona je međutim delovala bezazleno, pa se osmelih. Ponovo provukoh karticu kroz prorez i pritisnuh nekoliko dugmadi. Onda joj mrtav hladan pokazah karticu kroz staklo, objašnjavajući joj rukama da je brava neispravna. Možda je to stvarno sedište neke misteriozne organizacije, ali te brave su u celom svetu iste. Devojka se nasmeši, pokaza mi da je shvatila i pritisnu neko dugme. Malo, pa blokira. Ovo je drugi put da zovemo majstore, reče ljubazno dok je otvarala staklena vrata i puštala me unutra. Ovde ste zbog gospodina Norta? Da, rekoh neodređeno. Dođite, odvešću vas. Zanosno se njišući, povede me kroz hodnik sve do jednih zatvorenih vrata. Tiho pokuca, a onda, ne sačekavši odgovor, otškrinu vrata i pomoli glavu unutra, pa izgovori na engleskom nekoliko reči koje nisam uspeo da čujem i posle kojih usledi kratak, isto tako zagonetan odgovor na engleskom. Izvolite, reče otvorivši širom vrata i sklonivši se u stranu. Soba je izgledala obično kao bilo koja kancelarija. Beo. Lakiran fabrički nameštaj, dve fotelje od belog skaja za klijente, beli klima uređaj ispod prozora, kompjuter na belom pisaćem stolu, beli telefon, stalci za dokumenta. Na prozorima su bili beli venecijaneri. To je mogla da bude reklama za modernu kancelariju u nekom časopisu iz 80. godina. Samo dvojica muškaraca nisu bila u belom. Jedan koji je sedeo za stolom bio je crnac, širokog simpatičnog lica, mesnatih usana, bluz trubača, plećat i očigledno sklon gojenju. Drugi je bio statua iz Rijačea, šake umotane na mestu gde ga je Vanja pogodila. Ovaj drugi mi je bio okrenut leđima, tako da se crnac, protivno logici, prvi iznenadio kada sam ušao. Moj stari poznanik,
reagovao je tek posle nekoliko sekundi. Krenu da ustaje, stisnutih pesnica, ali sam uspeo da izvadim pištolj. On zastade, sledivši se na nekoliko centimetara od cevi. To si ti? Kako si uspeo da dođeš ovamo, prošišta, ali ne pretarano odlučno? Izgleda da ga je obeshrabrilo to što se po drugi put za dva dana našao na nišanu. Ponovo se strovali u stolicu od Skaja. Crnac je zbunjeno posmatrao šta se dešava. Pištolj ga, čini se, nije naročito zabrinuo. Činilo se kao da je zagolicalo njegovu znatiželju. I dalje je gledao čas moje lice, čas Luger, kao da sam ja trgovački putnik koji prodaje staro oružje, a on treba da proceni ponudu. Gde držite devojku? Da ste je smesta oslobodili, naredih odlučno, budući da je kocka bila bačena. Kakvu devojku, gospodine? Gospodine, upita crnac na dobrom italijanskom sa blagom američkom intonacijom. Predstavio sam se, izgovorivši prvo ime, pa onda prezime, kao neko đače. Brzo se ispravih, besan na samog sebe zbog tog nehotičnog dokaza potčinjenosti. Satua iz Rijačea, mu šapnu nešto na uvo. Crnac nekoliko puta ćutke klimnu glavom, a onda pun razumevanja, pljesnu ovoga po ramenu. Nemate ništa protiv da ostanemo sami. Lakše ćemo se sporazumeti, reče mi nehajeno. Nisam znao šta da odgovorim. Oduzeo sam se. Mozak mi je otkazao, kao da sam iscrpeo svu energiju kada sam izvadio luger iz džepa. Izgleda da ga ova situacija nije nimalo uzdrmala. I dalje je mirno igrao ulogu vlasnika kancelarije i pred sobom sam sada imao debeljka koji je izigravao dominantnog mužjaka. Shvativši moje ćutanje kao potvrdan odgovor, on pokaza vrata čankoliscu, koji pokunjeno izađe, zatvorivši vrata za sobom. Pretpostavljam da mislite na gospođicu koja je preksinoć bila u vašem pozorištu. Ali zašto je ovde tražite? Luger je i dalje bio uperen u njega. Ali to je bila mlitava pretnja, nesigurna kao i ruka koja ga je držala. Počinjao sam da uviđam koliko je cela ta situacija nadrealna. Ušao sam u klopku, a da prethodno nisam ništa pouzdano saznao, prateći vrlo slab trag, ne razradivši čak ni plan. Kao neko kada hoda po ledu i odmiče korak po korak, a pritom može samo da sluša kako on sve jače krcka. Za to vreme statua iz Rijačea je mogla da pozove svoje ljude, naoruža se do zuba i rasporedi čitav odred krvoloka ispred vrata, spremnih da me pojedu, bez obzira na luger. A ja sam stajao tu sa tim džezerom, nisam imao pojma šta da uradim ili kažem. Moj jedini adut bila je činjenica da ga držim na nišanu. Ako napolju nešto pokušaju, vi ćete prvi umreti, rekao sam trudeći se da ta tvrdnja zvuči što dramatičnije. Verujem vam, ali vidjet ćete da to neće biti potrebno. Upad u moju kancelariju uz mogućnost da neko bude ranjen. Ne bojte se, neke stvari se rade samo na filmu. Vratimo se radije na vaše pitanje. Hoću da je oslobodite, uspeo sam da ponovim, ne bih li bar malo dobio na vremenu. Ovde nema nikakvih zarobljenika, uveravam vas, nema nikoga ko bi imao veze sa njom. Ne verujem vam, vaši čankolisci su se vratili i dovršili posao. Nisu, uveravam vas, naravno znam na šta mislite, saradnik mi je rekao, ali taj slučaj je zatvoren, to je završeno. I to je bila greška. Moji ljudi su dobili zadatak da prikupe neke informacije i dokumenta. Mislili su da neće nikoga zateći u pozorištu. Čujte, oni su se verovatno nasekirali više nego ona, zato što su stvari krenule naopako.
Pomisao da bi nešto moglo da nas sekira ona tri anđelka bila je besmislena. Govorio je međutim sa toliko iskrenim pogledom i izrazom lica da me maltene podsjećao na anabaptističkog propovednika. Očekivao sam da svakog trenutka zapeva neki psalm i zaigra po kancelariji. Šta vi ovde radite? Šta je Galileo T? Upitah iznenada, opisavši pištoljim krug u vazduhu. Razumem, naravno imate pravo da tražite objašnjenje, ali kako bi bilo da sklonite oružje? Vidite, Luger, a pogotovo primjerci iz starijih serija, a čini mi se da je vaš upravo takav, skloni su da se aktiviraju sami od sebe. Da se razumemo, to je i dalje dragulj germanske oružarske tradicije. Ali, kako da kažem, što se tiče sistema bezbednosti, donekle je žrtva samouverenosti koja je postojala u vreme kada je projektovan. Ne bih se previše uzdao u sigurnosnu kočnicu, koja je mehanička, a ne automatska, kao kod drugih modela. Naprimjer, kod Colta 911, koji ja lično više volim. On se nagnu i otvori fioku radnog stola. Malo je kopao po njoj, a onda podiže ruku u kojoj je držao dotični pištolj i pokaza mi nekakvu polugicu na držci. Poskočih i ponovo uperih još odlučnije svoje oružje u njega. Crnac razneženo pogleda pištolj i uzdahnu. Ovo je onaj isti koji sam imao u Vijetnamu. Ko zna, možda sam sentimentalan, a možda je to zato što smo tada bili mladi. Tek čini mi se da je to bio posljednji pravi rat u kome je vredelo boriti se. Između ostalog i zbog oružja. Sada sve prave od plastike, primeti uperivši cev u mene. Neko vreme smo zurili jedan u drugog, kao dvojica revolveraša u ključnoj sceni. Motrio sam na svaki njegov pokret, spreman da opalim, usrdno se nadajući da to neću morati da uradim. Na sreću, on je povukao prst kroz oroz i pustio ga da se klati. Dobro, da ih odložimo. Vratih Luger u džep sakoa, a on ubaci svoj pištolj u fioku. Zatim se opruži na fotelji, kao da je tražio neki udobniji položaj. Stvarno je delovao opušteno, čak mu se i zakopčani prsluk malo rastvorio pod pritiskom stomaka. Želite dakle da znate ko smo i šta radimo? Na osnovu pravilnika o postupanju morat ću da vam odgovorim uopšteno. Naša organizacija je diskretna. Klonimo se jeftine reklame. Sigurno ste primetili da je i naše sedište skromno uređeno. Ipak, budući da ste vi intelektualac, pisac, možda zaslužujete da vam kažem koju reč više. Ali prvo mi odgovorite na pitanje koje me kopka. Kako ste uspeli da uđete? Nisam hteo da dovedem u nepriliku onu ljubaznu službenicu. Pronašao sam karticu u pozorištu, izgubio ju je jedan od one trojice. Na ulazu sam nasumice otkucao nekoliko brojeva i vrata su se otvorila. Verovatno su pokvarena. Namrštio se. Da, uvek te zezne neka sitnica, kao i 11. septembra. Šta vi mislite o istoriji, stari moj? Dopalo mi se ovo, stari moj. Bilo je tako britiš. A i pitanje je zvučalo akademski. Sa velikim ili malim T? Lice mu se razvuče u smešak, koji bi u drugačijim okolnostima sigurno opisao kao srdačan. Ispravno zapažanje. Dobro, šta mislite o razlozima kojima se grupe ljudi rukovode u različitim razdobljima? Zanimalo me samo šta želi da postigne. Otprilike ono što se oduvek misli. Postoje dva, tri ključna motiva koja utiču na njihovo delovanje i oni su skoro uvek isti. Materijalne potrebe, neophodnost da se spreči očekivana šteta i strah od neuspeha, potreba da se izbegne bol, strah od smrti, takve stvari. Na to se zatim nadovezuju snovi koji su možda najmoćniji pokretač. On se ponovo nasmeši i klimnu glavom.
pokret je bio uzdržan, ali izgleda da se sve više slagao sa mnom. Tačno, reče, ali zanemarili ste ključni element. Vreme. Vreme? Tako je, trenutak u kome se odvija neka akcija određuje njene karakteristike, kako tehničke, tako i moralne. Setite se jeseni 39. da se englesko-francuske snage nisu igrale na granici u tom suludom, lažnom ratu i da su odlučno napale s leđa nemačku vojsku, raspoređenu u Poljskoj, na nekoliko kilometara od Crvene armije. Za dve nedelje bi stigle u Berlin i okončale sukob. Morale bi naravno da se suoče sa 50, možda čak 100.000 poginulih u borbama, ali kasnije ne bismo imali milione mrtvih, razaranje čitavog jednog kontinenta i pogrom Jevreja. Hitlerovski režim bi pao odmah, povučen vojnim porezom, a ne tek 6 godina kasnije uz ogromne žrtve. Vreme. Važno je kada se nešto radi. Da, možda, složio sam se. Uostalom, da se mi Italijani nismo upustili u suludi napad na Grčku, nego da smo koncentrisali sve snage u Libiji, pa odatle stigli do Suetskog kanala i zaposeli ga, verovatno bismo 40. naterali Engleze na povlačenje. Ali sve to samo naknadna pamet. Izvor nadahnuća za pisce šta bi bilo kad bi bilo. I igre uloga, ali zapravo ne naročito korisna. Opet ste u pravu, reče on, klimnuvši ponovo glavom. Vidite, tu mi nastupamo. Vi? Vidite, stari moj, mnogi ljudi žive zatvoreni u svom vremenu. Neki malobrojni rade za budućnost. Naučnici, inovatori, ljudi poput von Brauna, Billa Gatesa, Steve'a Jobsa i Galileja. Postoje zatim i oni retki koji rade u budućnosti. A to smo mi. U budućnosti? Upravo tako. Mi smo privatna organizacija koja već više od pola veka širom sveta nadzire snage koje ste vi tako briljantno otkrili. Uopšte ga nisam razumeo. Molim? Kuga, rat, beda, smrt. Jahači apokalipse? Da, izvrsna metafora. Zar ne? Nije je slučajno diktirao sam mister broj 1, zacereka se, uperivši kažiprst u tavanicu. I dalje ne razumem. Energija, uzviknu on, sa trunkom razočarenja u glasu. Četvorica jahača su samo maske, jedne iste sile, to jest energije. Žito, gvožđe, voda, penicilin, radiotalasi, to su samo oblici energije. Obezbedite energiju nekom narodu i on će narasti. Izliće se preko granica, preći okeane, otputovati u svemir. Oduzmite mu je i on će se povući u sebe. Uvenuće kao suva grana i na kraju će završiti pod kopitima konja svojih suseda. Eto šta je Galileo. Centar za izučavanje zaliha energije u svetu. Radite za američku vladu. Vlada. Zar zbilja mislite da u jednom naprednom društvu vlada sve kontroliše? Ujka Sem ima svoju ustanovu, Američki geološki institut, državnu instituciju koja još od vremena građanskog rata analizira i unapređuje rudne resurse u svetu. Već dugo, međutim, postoje privatne organizacije koje takve analize obavljaju za račun kompanija koja žele da direktno dobiju podatke. I diskretnije, jasno vam je koliko je važno da se za postojanje mogućih strateških nalazišta sazna pre konkurencije. Mi smo upravo jedna takva istraživačka organizacija, najstarija i najefikasnija. S vremenom smo proširili polje interesovanja i na nove tehnologije. Danas bezbednost i napredak neke države ne zavise samo od pristupa nafti, bakru, uranijumu i volframu. Sada je važno da se prati i razvoj takozvanih alternativnih i obnovljivih izvora energije.